momento. Ya se ha vuelto a venir. Ya se ha vuelto. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Ljubomorna, mala, razdražena djevojčice. Jako si razdražena i ljubomorna. Tebi niko mužnjega otpjeta ko neće. Djevojko draga. A ja sam pokazala ovdje po kuteru. To je tvoj problem. Odlično. Šta ti ja da smeta? Šta ti ja smeta? Da. Oni se vole. Da. Oni se vole. Oni se vole. Oni se vole. Da. Oni se vole. Da. Oni se vole. Da. Šta je problem? Uradi svoje. Uradi da ti se pomire. Ja želim da ti se Ja to tebi nikada neću reći.